nažalost, ovo je nešto gde je Ajkos totalno promašio. Opuštena bleja. Ćao, ovde opet opuštena bleja i danas, posle 2 nedelje korišćenja, recenzija za Ajkos Viv. Ajkos Viv izgleda dobro, ali nažalost ovo je nešto gde je Ajkos totalno promašio što se mene lično tiče. Zašto? Prvo i osnovno, ako ste pušač i pušite duvanske proizvode, ovo nema veze sa duvanom. Znači, nije ni približno duvanskim cigarama ili hicu, bilo šta što je vezano za pravi duvan. Nisam mogao da uživam u njemu jer jednostavno ovo nema ukusa kao hic ili kao prava cigara. I možda će u nekoj bliskoj budućnosti da naprave aromu bolju, ali ovo je u ovom trenutku daleko od duvanske arome. Druga stvar, ovde što ima nikotina, to očigledno ne može da zadovolji moju potrebu, a ja sam neko ko ne puši baš jake cigare. Treće, ovaj aparat ima, kao što sam bio rekao u posljednjem videu, stand-by vreme od 3,5 minuta. Znači, ako u 3,5 minuta ne povučete ni jednom, aparat će se ugasiti. Ali ako povučete jednom, a opet počinje tajmer 3,5 minuta. Što znači, ukoliko ste negde, ne obratite pažnju, može da vam se desi, kao što se meni desilo, da punih 2 sata pušite ovo bez prestanka. Hic ima svoj limit, ili 6 minuta, ili 14 dimova, Ajkos kao Ajkos ili 7 minuta, ili 14 dimova. To je to. Normalna cigara ima početak, sredinu i kraj, i kad popušite vi znate da ste popušili i smirite se. Kod ovoga ne znate jer nema kraja. Vi pušite i pušite i pušite i primetite u nekom trenutku da već sat vremena pušite, što znači pušite više nego što biste trebali. Meni se to desilo, pogotovo zato što je očigledno moje telo tražilo taj nikotin, taj duvan, te sam konstantno vukao i ništa mi nije ovo pomoglo, te sam na kraju shvatio da sam popušio pola bočice, jer se ovde lepo vidi koliko još ima tečnosti unutra, za manje od 2 sata, a navodno svaka ova ima dovoljno pafova, da tako kažem, ko pakla i po do 2 pakle cigara. Nije bilo ono uveče uz pivo, nego je bilo preko dana u kafiću, znači ništa specijalno da bi popušio možda 3-4 cigare. Ja sam sigurno ovde 15 popušio kroz ovo, ja sam stalno vuko i bukvalno, osim što izlazi dim iz usta, ja nisam imao niti aromu cigarete ili duvana, niti je moje telo dobilo količinu nikotina koliko mu je potrebno da bi se smirilo. Što znači, ovo u slučaju naš pušača koji pušimo duvan ili hic, duvan koji se greje, ovo bi nas dovelo do toga da pušimo mnogo više nego što bismo pušili inače. Ovo je, po mom nekom mišljenju, igračka za neke klince koji su inače nepušači ili su slabi pušači, i onda uveče kad izađu da bi bila neka fora da im izlazi neki dim iz usta, ali generalno ovo za nekog ozbiljnog pušača nije alternativa cigarama ili hicu, tako da ovo je nešto
što me jako čudio da je Aikos napravio tako nešto, što ja sad ne mogu nikome da preporučim. Jednostavno, ovo je stvar koju ja neću dalje koristiti, na ovome će ostati. Možda u nekoj bliskoj budućnosti će Aikos da izbaci cartridge sa tečnošću koja će biti približnija duvanskoj aromi, gde će nikotin koji je unutra biti dovoljan da me zasiti u datom trenutku kad želim da pušim, ali i dalje ostaje ova opasnost od toga da 3,5 minute da samo pušim i da nikad ne prestane sa pušenjem, što naravno isto tako nije dobro, jer negde treba da bude kraj. Ako zapalim cigaru, moram da je popušim i da je završim i da budem određeno vreme jednostavno da nemam potrebu da zapalim sledeću, a to ovde naravno nemam. Što se tiče same specifikacije aparata, kad je aparat pun, on opušteno može da izdrži sigurno jedno 200 pafova bez problema, znači dosta dugo drži baterija, a druga stvar je što se jako brzo puni. Znači za nekih pola sata na njegovom punjaču sigurno oko 75% baterije se napuni, tako da nećete biti u problemu ukoliko ste negde, a on je prazan, da ne nađete tu negde sasvim običan punjač kao za mobilne telefone, da stavite 10 minuta i siguran sam da ćete imati dovoljno baterije za jedno 40-50 pafova, što je dovoljno da uživate, da ne razmišljate i da kad dođete kući normalno ga napunite do kraja. Nažalost, koliko god lepo izgledalo i fino i koliko god je marketinški ovo lepo napravljeno da vam zamenjuje pakle cigara i da vam zamenjuje standardne cigarete kao i Hits, nažalost ovo što se tiče naš pušača kao pušača ne može da nas zadovolji, pogotovo u prošlom videu sam nagovestio da tamo ima 4-5 vrsta različitih ovih cartridgea sa aromama, bobičasto voće, šumsko voće i tako dalje. Ovo je više igračka kao fora za devojčice da puše, da izlazi neki miris nekog voća, a da nema veze sa pravim pušenjem. Jednostavno meni lično ovo ne odgovara, apsolutno me ne zadovoljava, a mislim da će i većini ljudi koji puše biti mojeg mišljenja da je ovo jednostavno blaga kopija u poređenju sa normalnim pušenjem ili Hits pušenjem. Tako da od mene jedno veliko no, ništa to nije dobro, ja to ne mogu da preporučim, nadam se da nećete bacati pare na ovu glupost. Toliko od mene, ćao!